Festa, večeras opet gledamo tri filma. Prvi na repertoaru je film Majči, mladog reditelja Josipa Lukića iz svih festivala, film koji je napravio izuzetnu festival stvarenje u 22 sata, film Putinovi svjedoci, reditelja Vitalija Manskog, koji dolazi red koji se zove Rok u ponoć i prikazujemo film koji govori. Dobro večer i dobrodošli. Kad se pustite? Čekaj, Ivica je umra. Bek, umra. Što ću da kažem? Ne. Zašto? Zašto nema, ne želi da mi voli. Libido mi je ubije. Libido ne? Nikad. Su mi onda? Možda. Ne pije njari. A ne, znači kao bi se pustila? Pa ne znam, trebala bi nekoga da mi se rodi kemija koga. Nemoj je! Najbolje. Ja, ja koga je trebala to? Spauzama, ali? Spauzama. Nemoj, šta bi došao, kako bi došao, on bi došao u 10? Ne bi, nego u 8. U 8, petkom, ja put je... Bila sam treća čer, ne želim. To mi je baba rekla kad sam bila mala. Rekla mi je da je moj otac išla prvi plaka zato što nisam muško. Mater je išla druga plačući zato što je znala da će još rađat. A treća je išla, baba je mene nosila i rekla da ajde dite moje, bit ćeš sretno. A malo se zajebala. A on je bio po prometu poznata faca, bogati po ulici, kad bi išao po ulici na pazar, ljucali su po njemu. Zato što da je Srbin, ja. Pa bi ga neke žene branile, drugi bi ga pljucali, tako. Kad vremena to bilo. Kako to je onika pričao? Nije nikad, sigurno je patija, boga. Nije reakcije, nije sam bio perverzan, ne? Perverzan. Nešto, to gej sklonosti... Nije, nema, jednostavno je perverzan. Što vidio u toj erekciji? Ne znam, volija je vidi muškiće u erekciji. Tako svaki dan, ja? Svaki dan, godinu dana. Godinu dana. Svaki dan. Svaki dan. Oni ljudi sa svojim problemima, plačovići kad sam ja bila mlada, ne bilo više ustati kontracentrile jedne, to me glava bila sisa. Ona sam prekinula i tako, poslije sam tebe rođila. Ovo je Marika, sam uvijek. A prezime ti je Hercegovačka. A te rodila majka Srpina. Kad ono je peca! Nije ono kaj Goran Ivanišević. Zašto ne ovo? Kaj Goran Ivanišević igra, pa to je čovječe plati. Ivo, molim, daži mi je kako da čovječe. A Marika, on je čak vidi tenisač. Tehničko je Goran. Nije, on je udar. A gdje, a ja nisam gubio još nekdo, ono je... Ovo si prisala na volku, znači kod nije... Jesam, a druge vijaka sam se prozivala Pavlović, Vojnica s jednom volkom sam ostala. I spirala. Reka mi je da me spirala u grlu. Продолжение следует...